Ibn Abi Hatim ar-Razi je zabilježio u svome tefsiru od Ibn Abbasa, da je rekao, kaže, stvoren je Adem od zemlje, a stvorena je Hava od Adema. Hawa je stvorena od koga? Od Adema. Kaže, pa je razum Adema zaokupirala zemlja. Od čega je stvorena? A razum Have je zaokupirao Benu Adem. A razum je zaokupirao koga? Have je Benu Adem. I ako danas pogledate muškarci kada sjede, o čemu pričaju? Da, tako, trgovina, biznis, poljoprivreda. Znači, veže se, za zemlju je vezano, je tako? Ostavite ove što pričaju, je tako? O ženama, a svaki 10 godina se jedan oženi. Uglavnom, muškarci pričaju o čemu? Pričaju o biznisu, razvija, tako, turisti, ne turisti, pokrenuti ovaj biznis, onaj biznis ima mogućnost, ta ima ta. A žene kada sjedu, o čemu pričaju? O muževi. Moj muž je takav, mogao bi ti bolje se malo potrudi. Ne znam, o djeci priča. To je njena priča. Muškarci imaju svoju priču i vraćaju se na osnovu, jel tako, iz koje su stvoreni, a tako i žene. Jer ona je stvorena od koga? Tako Ibn Abbas rekao, naravno Ibn Abbas je rekao samo ovo prvo, drugo je naš tefsir. Ne pripišemo Ibn Abbasu. Je Allah anhu nešto.